Ajde. Ajde, samo mi kratko. Ajde, Luna, ajmo od početka. Kako si? Kako se osjećaš? Super sam, dobro se osjećam. Oporavila sam se koliko toliko. Malo onako se onako teško krećem, pošto je u carski red bio na kraju, našo se skomplikovalo. Ali bitno je da sam dobro, da sam srećna, idem kući, dobila sam bebu. I emotivna sam. Kako je biti majka? Kakav ti je bio osjećaj prvi put kad su ti je doneli? Najlepši moguće to. To ne može da se opiše, to je nevjerojatno. To što ne može da se opiše. Ovo su suza radosnice, nemojte da mi izađe. Ja sam baš onako pod adrenalinom i srećna sam. Ja čekam da idem kući da se slegnu utisci i eto da budem s Markom i sa porodicom. Jesi čuli, ko te čeka kući? Svi koji trebaju, tako da to je to. Eto, moram da idem stvarno kući. Česetka ti je najdraža ovako? Ne, od svih. Nema tu najdraža, to je... A reci mi, od koga očekuješ sad najveću pomoć, da su bakije kod kuće da pomognu ipak sad prve dane? Svi će da pomožu. Naravno, ću najviše se trudim da Marko i ja radimo onako, da radimo zajedno i da budemo zajedno, da radimo za kako treba, da ne bude ono kao, ne znam, više jedno, više drugo. Mislim, treba da učestvujemo oboje u tome, da na bebe bude dobro, da bude sa kako treba. Jeste li vežbali da budete roditelji? Pa nismo, to se ne vežba, to proradi samo, tako da to je. Kažu da mi je lično Marka, ali povukla nešto na tebe. Sa sad ništa, sve na njega. Da li ti malo upošli? Pa jesam, da. Jesam, malo sam upošljena jer ne znam što me pao. Čeka me novi život i sve, ali... Ja mogu da pričam, mogu sam... Da, Luna, reci nam samo, pošto je ipak bilo komplikacija, malo jesi se brinula, kako je na porođaju prosto? Malo sam se brinula, ali imala sam odlične doktora koji su vodili računa o meni, hvala im puno, Jurašići su najbolji, evo da putem ih pozdravljam. I to je to, moram da idem, ljudi nije mi dobro vruće, mi imam se ugor, moram da hvala. Dobro,